mnogo smo uradili da postanemo servis građanima. Mnogo smo uradili u tom tehničkom delu. Ali ono što smo shvatili da dodatno treba da uradimo je da upoznamo građane i to ukoliko treba pojedinačno sa svim tim šta smo uradili, da im kažemo šta sve mogu da urade sada iz svoje kancelarije ili iz svoje kuće, kako ne bi čekali u redovima i kako ne bi gubili vreme i živce na šalterima. Da upoznamo sve građane, zato što džaba vam uprava i usluga koju imate ukoliko je građani ne poznaju i ne koriste. Onda ništa nismo ni uradili. Tako da smo odlučili da krenemo u ovaj karavan digitalne ekspedicije, da idemo od grada do grada i opštine do opštine, da pričamo sa građanima, da im pokažemo, da im pomognemo da postanu e-građani, kako bi na kraju krava i oni sve ono što smo uradili u poslednjih 5 godina mogli da koriste svakodnevno u svom životu i da mi znamo da jesmo sve uradili da budemo njihov servis.